Često, zapravo sigurna sam da ponekad je mnogo zanimljiviji, da su mnogo zanimljiviji razgovori pre nego da krenemo direktno u program, svašta mi ovde ispričamo, onda posle se ne ponavljamo jer mi znamo šta je ko rekao. Moram priznati, gospodin Mirlju Petrović, imate fantastične ideje, ne znam da li želite u javnosti da ih iznosite, ali dobro jutro, dobrodošli, kao jedini džentlmen ovoga jutra sa nama, u prisustvu dve divne dame, Eva Rasi ovoga jutra sa nama, dobro jutro Eva, dobro nam došli. I gospođa Lidija Jelisavčić-Ćirić, književnica. Lidija, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Miroljube, vaše sumnje gde je Marić i dalje stoje? Pa, znate šta, od kad je Marić se navodno razboleo, bilo je paljenje guma na Cetinju, sad tamo neki incidenti na Jarinju. Tamo kad sam gledao ove videosnimke, čini mi se kao da sam tamo među onim Srbima u jednom trenutku video jednog koji jako liči na Marića sa dugom kosom, a onda kad su prikazali ove Rosu, snajperom, isto jedan tamo na ovoj albanskoj strani jako liči na Marića, tako da... Dakle, morat ćete ga preispitati kada bude došao. Tako da, to su vrlo... Mislim da bi trebalo mediji da se malo time više pozabave, time da je Marić i šta on radi. Ne, da li je na ovom snimku? Može staviti ovu kapu? Evo ga, onaj ninja. Onaj ninja tamo, isti Marić. Evo, pogledajte, te oči, te. Evo, on kao nešto gleda. On zapravo i tamo je... A u stvari, on sprema novu reportažu koju će dobiti. Goli život. Nije slučajno što se krije. Miroljube, vi imate neka saznanja koje mi nismo imali ili bar nismo želeli da ih odmah ovako javno saopštimo, ali dobro Bože moj. Tako je. E, poštovani gosti, danas nam je tema, danas sve češće govorimo kako su se neke vrednosti promenile, kako živimo u vremenu izmenjenih vrednosti, da moralne vrednosti nisu ono što su nekada bile, da je danas... amerikanizacija, evropeizacija ili kako god to nazvali, učinila mnoge stvari da je vrlo teško vaspitavati decu u današnjem vremenu. Da mi ne znamo sada kako da učimo decu da ona budu dobra, da budu poštena, zato što će neki mali koji su drugačije vaspitani nekako preovladati, pobediti. Da li dete treba sada učiti da je u redu da izgleda kako izgledaju naše srednjoškolke ili možda u osnovnoj školi gde već počinju pa kažu pa dobro, drugačije je vreme, danas se promenilo, danas je najnormalnije da dete u osnovnoj školi farba kosu, da za 18. rođendan se za rođendan od roditelja dobije ugradnja silikona ili nekih sličnih stvari. Kažu pa dobro, morate se prilagoditi u vremenu u kome živite. I često ne znamo kako je to zapravo nekada bilo i zašto se stalno pozivamo na to kakve su moralne vrednosti bile nekada? Da li su one bile dobre pa smo ih izgubili ili one su bile za potrebna im je bila promjena pa se shodno tome to i menjalo? Šta je ono što je važno zadržati i kako sadržati i očuvati zdravu svest i obraz u današnjem vremenu? Evo, različite generacije su tu, različiti stavovi. I hajde da vidimo, Ljiljana, možda Lidija, krenemo i od vas. Vi ste ispisateljica, književnica, vi ste neko ko se bavi istraživanjem upravo i nekad i sad pišete i romane na te teme. Koje je vaše zapažanje? U kakvom vremenu danas živimo? A imam i decu. A imate i decu, tako je, što je i tekako važno. Da, muško 92. godište, a čerka 2004. Tako da pratim sve te generacije. Ne znam, mislim da tih moralnih vrednosti, ne mogu da kažem, nikada nije bilo, ali su bile drugačije. E sad, pošto pratim duh vremena, onda se nekako i prilagođavam deci. S tim što, eto, kada je moja čerka videla na Instagramu da je Miroljub gost, ona je stavila 16 srca, što znači da, ono, da, ona ima 17 godina, ja se tome nisam ni nadala. Ali eto, očigledno da je neko moje vaspitanje tu uticalo i baš sam mu pokazala i onako bilo mi je drago, što ne znači da sam ja isključivo mišljenja kao Miroljuba, tako je. Imam taj neki malo slobodniji duh, malo slobodnija shvatanja, zato što ne može naše dete, mislim, niti nas niko da pokvari, niti je mene neko mogao da pokvari, jer sam uvijek imala svoj stav. Najvažnije od svega je da naučiš dete da ima svoj stav i da ga nekako usmeravaš. E sad, šta će biti, mi to ne znamo. A što se tiče moralnih vrednosti, kod nas su, mislim, potpuno kod različitih ljudi su... A jesu li one degradirane u odnosu na ono kako su nas učili i kako zapravo se...
vodi pričom kako to treba da bude, da to nije tako. Da je danas era realitija, da je danas su slobodnog duha. Ali eto, za taj realitij uvijek možemo da prebacimo kanal. Što se mene tiče, nisam ono... Sad će glupo zvučati, ali imam se ok da, znači, ne gledam ni jedan trenutak, se ne zadržavam na tome. Što ne znači da se ljudi oko mene ne zadržavaju i da ja to nekako progutam par minuta, ali zaista ne mogu to da gledam, niti me to interesuje. A što? E, hajde da vidimo. Zato što to nije moja sfera. Je li to nešto što razbija? Ne. To nije prosto u vašem... Mene uopšte ne zanimaju tuđi život ni u mom privatnom životu. Ako nisu ljudi oko mene, pa da mi se onda... Požele, niti se mešam nekom u život. Tako sam vaspitavana od malena. Nas je majka učila, nas je pet. I nas je majka učila, prosto gledaš ono tu gde si. Tako da ja nemam tu naviku da gledam u tuđe kese, gledam tuđe živote i da me interesuju uopšte. A je vam se desilo nekad u životu da kažete, e, da nisam ovako vaspitana, da sam malo lošija, da sam malo beskrupuloznija, da će bi mi bilo? Ne, znači, uopšte sam ja dobra. Ja nisam sa sebe rekla da sam dobra. Nijednog trenutka, niti da sam ono kao onako skroz patrijarhalno vaspitana. Znači, to je prilagođavanje vremenu. Prilagođavanje vremenu, ali ja ne znam da vam opišem sad ovo je loše, ovo je dobro, da nekoga ne uvredim, jer ono što je za mene... Znamo sigurno ko to zna, to zna Miroljub, to će on da nam kaže, ali pre nego da Miroljuba, da nam pojasni šta je dobro, a šta je loše, vrlo konkretno na primjerima. Evo vas želim da pitam. Nije lako biti glumica, rekoh ja, ali što to kažem, u našem poslu stvari su mnogo drugačije nego što je posao nekog bankara, nekog doktora. Dakle, mnogo smo transparentni, opušteni, imamo šira shvatanja, glumimo neke druge ljude, nije to naša ličnost. I utoliko je lakše možda shvatati različite vrste ljudi, različite sudbine, različite mišljenja i doživljaje života. Koliko je vama u životu bilo teško da prihvatite možda neke uloge ili da razmišljate na način na koji neko drugi i drugačije razmišlja od vas, a da treba da igrate tu ulogu. A onda tek da vidimo kako je to kad se preslika u životu, kada vi postajete neko drugi u nekom trenutku vašeg života. Pa ja baš za razliku od Lidije neprekidno posmatram druge ljude, jer ne bih mogla uopšte da budem glumica. Jer koju god ulogu da dobijem, ja to vežem za neku ličnost iz života koju sam videla, koja mi je bila zanimljiva. Sad ne kažem da ja gledam tuđe kese i ne znam šta, ali ljudi su moja preokupacija, da ne postoji čovek koga ja ne posmatram. Da vidim šta, kako on to radi. Jer kad dobijem ulogu, ne mogu uvek da radim kako bih ja to. A ja sam upravo došla sa Stare planine, gde snimamo neki film već celog septembra meseca, i u nekom od Pirota, ne znam koliko kilometara, ali kozim stazama u planinu, 2 sata vožnja automobilom, i u selu gde smo snimali ima 20 ljudi, a svi ostali su otišli. A ekipa sa kojom ja radim, svi imaju manje od 30 godina, a mnogi manje i od 25. A u ovoj ekipi ima i onih koji imaju 18 i 19 godina. Pošto poznaju producenta koji je iz Trstenika, on je onda iz Trstenika svu decu poveo u Topli Do, koje poznaje i u koje veruje i koje podržava. Tako da sam bila u jako zanimljivom društvu. Ali ono što je fantastično, da čovekova priroda se ne menja. Ja sam sa onih 20 ljudi koji tu žive pričala, jer snimanje filma je upravo da vi čekate nešto. Da 10 sati ja mogu da pričam sa ljudima koji su tu. I da upoznajete ljude koji nemaju veze sa ovim realnim svetom u kome mi živimo sada. Da čovek ne poveruje. Oni su mi pričali da oni krave povedu još u aprilu mesecu gore u planinu i niko ne muze te krave. One se same otele, a telad
siše majku i doji od majke i posle oni tu telad prodaju za ogromne pare, jer je to tele odraslo potpuno prirodno. A pritom i ti ljudi su prirodni. U selu nema pekare, nema dućana, nema ništa, oni žive od onih bašti. Možemo da izolujemo sada upravo te ljude koji su neiskvareni u potpunosti današnjim vremenom, na primjer, da tako to nazovemo. Kao da sam se vratila u neko vreme koje je meni potpuno nepoznato. Ja prvo ne poznajem ni krave, ni telad. Dobro, evo ovo su fotografije nekad i sad. Evo ovo sada, kad se samo vratimo. Da, ovo je, na primjer, kako su devojke izgledale nekada. Toga u toplom dolu nema. To nam je jasno, shvatili smo. Ali ima u bilo kom gradu, da ne govori. Tako je. Dakle, ovo je neka moda koja je bila nekad, ovako su džentlmeni izgledali nekad, ovako danas, ili moda to nalaže. Da li su danas majke, žene, kraljice, one koje su i domaćice i koje imaju karijeru i koje su svestrane, koje sve stižu i mogu da uradu, ili su žene one koje su domaćice? Da li je ovo, evo vidite, oblačenje nekad i sad? To su neki trendovi, to su neki svetovi koji su nekada bili i oni koji su danas. Pa ne, ali ovo vreme je zanimljivo zato što ima i jednog i drugog. Da, danas sve je dozvoljeno. Miroljube, dođe smo do vas. Hajmo da vidimo, evo, ovako su nekada izgledale žene i gospođe. Ovako su izgledale žene o kojima njihovi muževi nisu brinuli. Ako to imate i danas, to je masovna pojava da muževi ne brinu o svojim ženama. I ako pogledate stare srpske zakone, uključujući zakon čuvenog srpskog junaka Leke Dukađina, postoji kanon Leke Dukađina, imate ga na internetu besplatno, u tom kanonu piše da su žene u kući oslobođene svih fizičkih poslova. I da rade na zemlji, i da nose vodu, i da cepaju drva. Znači, svi najteži poslovi, žena se tretira kao princeza i u ženu se ulaže, žena u kući ima pomoćnice. Vi kad pitajte stare žene koje još postoje, znači one su imale pomoćnice, to je bilo u kući 4 generacije. Danas je žena mučenica koja jednom rukom drži bebu, drugom kuva ručak, trećom piše roman i ne znam, radi 15 poslova. Tako da, ali ono što je bitno, i nekada i danas ste imali i ljude koji su želeli da žive ispravno moralno i imate one koji ne žele da žive ispravno moralno. Evo, njena ćerka živi u Beogradu gde je udar svih tih, da kažemo, destruktivnih stvari na mnogo većem nivou nego kod mene u selu. Kod mene u selu nema nijednog bilborda sa nekom polugolom devojkom koja reklamira Donji veš i, ne znam, muzika iz nekog kafića. Ali evo njena ćerka koja ima 17 godina, pre emisije, kaže meni njena mama, kaže, znaš ti, moja čerka ti je ono četnik hardkor. Kaže, ja nisam baš tako ekstremna, ali kaže, ona malo preteruje. Ali evo vidite, znači, devojka koja je odrasla u Beogradu, koja živi, znači, nju interesuje tradicionalne vrednosti, tako da i nekada i danas ljudi mogu da se informišu. Danas je situacija u jednom smeru nepovoljna u smislu što smo zatrpani raznim destruktivnim i nemoralnim informacijama, ali sa druge strane nikada vi niste imali pristup dobrim informacijama na jednom mestu. Vi uđete na internet i kliknete, ne znam, Guslarsko veče, izađe vam, možete da slušate Vukojicu Sandića, Đoka Koprivicu, Boška Vujačića na Izvolite. Nekada ste vi morali da idete peške, tamo Boško Vujačić, Đoko Koprivica imaju koncert, ili da slušate, da idete peške na Bobovo, da slušate Vukojicu Sandića da drži besedu. Sad imate sve na internetu, tako da danas ljudi koji hoće da se izgrađuju po ispravnim pitanjima i po moralnim, njima je sve na Izvolite. A što onda ima sve manje takvih? Bar to govori statistika. Ljudi vole destrukciju. Ljudi većinski uvek su volili destrukciju. Pa pogledajte vi, Bog izvede Izraelice iz egipatskog ropstva i dovede ih u slobodu. I oni kažu, kakva mi je ovo sloboda, tamo sam bio rob, ali tamo sam mogao i ovo da radim, i ovo, i ovo, i ovo. Zašto ljudi hoće da idu na zapad? Veliki procent ljudi. Kad biste sad svi imali, kad bi Srbija ušla u Evropsku uniju, desilo bi nam se slično kao u Hrvatskoj, da bi se narod iselio. Zašto? Ljudi vole destrukciju, ljudi vole zlo većinski. Ljudi to vole. I onda, kada vi imate, kako piše u Bibliji, da će se znanje umnožiti, onda će ta kristalizacija na žito i kukolj da se ubrzano
uradi i ljudi će da se opredele na jednu ili na drugu stranu, tako da mi sad živimo u jednom periodu gde će ljudi da se brzo opredele. Zato i kažem da ne može niko da nam pokvari dete, znači te priče pomodarske da će u školi ako se družiš sa lošim đakom i to da ti pokvari dete, ne, možeš samo ti da utičeš na njeg. Ali kako to danas, hajde da definišemo i to, danas za razliku od nekada. Ili kupisujem u neke fancy školi, ne znam šta. Evo, dovoljna je činjenica da je danas za razliku od nekada kako je bilo, evo konkretno radno vreme. Roditelji su imali drugačije radno vreme i mnogo više su imali vremena da provode sa decom. Danas, nažalost, upravo ta evropeizacija, amerikanizacija dovela se radi od 9 do 5, mnogi radi od jutra do sutra. Nema tih porodičnih ručkova, sastanaka, dogovora, razgovora. Zavisi me. Naravno, uvek postoje izuzeci. Dakle, samo govorimo ovako o masovnoj činjenici da roditelji često ne znaju s kim im se dete druži, kakva je to ekipa, ali znaju da dođu devojčice i dečaci, e, treba mi za patike ili treba mi za haljinu ili izlazim u izlazak zato što to neko drugi radi. Naravno da kad je procenat vremena koje provodimo s decom manje nego što to provodi ulica ili društvo, da će uticaj društva imati itekako na to dete, je li tako? Da, i sad zavisi od sreće. Ja sam imala to sreću, imam dečji frizerski salon, pa je dete bilo non stop sa mnom i ja sam bila, mislim, onako njen uzor i to da treba da radiš da bi nešto napravio i nisam gradila tu karijeru koja me posle stigla u to vreme kada je ona bila mala, niti kad je Boban bio mali. Tako da je, recimo, evo sad ću se vratiti na Dušicu Žegarac koja mi je pričala kako je počinjala i kako je u 16. počinjala i šta su sve oni radili. I u stvari shvatila sam da nikada nije ni bilo tih moralnih vrednosti, jer mi je pričala te neke intimne priče koje jesu intrigantne i koje jesu lepe, ali opet nisu po mojim nekim standardima i često smo dolazile u konflikt zbog toga da kažem, čekaj, a zašto onda pljuješ starlete? Kad ste vi radili to, to, to i to. I onda smo, ali nije ona to, ono, kao govorila, kao nisi u pravu. Ne, mi smo dolazili u sukob, ali sam joj ja dala do znanja da ni tada, kao da je potpuno isto vreme, samo, znači, zavisi od toga kakva se osoba. Tako je. Evo, vi možete da sad, i konkretno iz vaše karijere, iz vašeg iskustva nekada ranije, vrlo retko smo mogli da vidimo u filmu obnaženu glumicu. Dakle, to su bile one koje to jesu bile, to se znalo i to su bile specifične. Toga uopšte pre mene nije bilo. Ja sam bila prva koja sam se svukla. I kako je to bilo u tom trenutku? Pa draga, ja sam akademska glumica. Sa 18 godina sam upisala akademiju i bila sam stipendista Jugoslovenskog dramskog pozorišta i tamo sam igrala male uloge. Sećam se, Marija Crnobori mi je objašnjavala, koja je tada bila velika zvezda kao Ceca Bojković sad, šta treba, šta ne treba. I bez obzira što sam bila školovana, ja sam joj rekla, gospođo, vaše vreme je prošlo. I posle godinu dana sam skinula sve sa sebe i pokazala joj da... Da je vaše vreme došlo. Pa nije to moje vreme, nego kakvi su moralni kodeksi, to zavisi od vaših ciljeva. Ne govorim ja sad o vašim moralnim kodeksima, govorim o moralnim kodeksima okoline koja nešto nameće i zalazi. Ali vi morate se suprotstaviti tim... Pa jeste li se vi time suprotstavili? Pa ja sam se suprotstavila da samo što me nisu rastrgli i uništili. Pa to me još i sad prati razni moralisti, još i sad pišu po portalima kako ja ne vredim ništa i da sam samo vredela kad sam bila lepa i kad sam skinula gaće. A sad kad biste se vratili u 18 godina, jel biste se... Pa kako ne bih? Pa ja sam bacila na leđa celu planetu. Jer to ni na planeti nije bila. Sad ja sad nisam... Mislite da je to ispravno? Pa kako da nije? Da se žena skida gola pred kamerama. Pa ne, ali ja sam napravila umetničko delo. A to je umetničko delo. Pa i Heleni su... Heleni? Pa mislim, naša kultura se zasniva na helenskoj kulturi. Ne, zasniva na jevrejskoj kulturi, koja nam je dala Bibliju i tako dalje. Pa ne, mislim, zasniva se... Ali Miroljube, malo pre vi niste bili u pravu. Vi ste govorili da kad su napuštali Egipat, Jevreji, da su onda govorili da su u Egiptu bili slobodni, a znate li kad je 48. kad je jevrejska država stvorena, za nedelju dana se pojavilo milion ljudi
da žive u jevrejskoj državi, a jevreji 2000 godine nisu imali skoro državu, skoro 2000 godine, a njih su održali običaji. Oni su ostali jevreji bez obzira što nisu imali državu, zahvaljujući svojim običajima. A da ih Bog nije tukao sve vreme. Šta mislite, da li bi se oni vratili u Izrael? Ja to ne znam, ali ja znam, ja sam jevrejka, da ja i sad živim po protokolu kako jevreji žive. Kod nas je najveći praznik subota, iako je svake nedelje. Dobro. A nismo subotari. Znači, mislite da to vaše gluma nije u sukobu sa jevrejskim zakonom? To je profesija. To je umetnost. Ne, pa kako da nije? Rekli ste umetničko delo. Pa vi ćete da tvrdite da nije bilo. Pa znate kako... Pa ne postoji enciklopedija filmska gde ja nisam. Koja nema fotografiju Evera. I sad vidite, ja moram vama da dokazujem i da se branim od vas. A znači šta piše u Bibliji, u Mojsijevom zakonu, kaže nemoj da otkrivaš golotinju svoga. To je... Dobro do pola. To piše u Bibliji i ja se toga i držim. Ja ne idem gola ulicama, nego ja snimam filmove, to je potpuno drugačije. Ja sam postavila ovo pitanje, ne nadajući se ovoj raspravi, nego sam nešto drugo htela da vas pitam. Tada to nije bilo na dobar dan. Danas je najlogičnije da će svaka serija, svaki film, nebitno kakva je produkcija... Jeste sigurni da nije bilo na dobar dan? Evo, koje godine je bilo to kada je... Koje godine ste to uradili? 67. 67. godine. Ja se sećam, jedan moj rođak, ne bi sada ga identifikuo, koji je stariji od mene, on je dolazio iz jedne zapadnoevropske države, tamo je radio kao gastarbajter, i ja se sećam, ja sam slučajno našao, kad je on mom ocu donosio, kao vidi šta se radi ovde na zapadu, vidi šta ima, i on je njemu tamo nešto dao i moj otac je to, ja sam vidio da je on to stavio ispod dušeka, da je on to sakrio. I ja sam posle otvorio i vidio sam da je u pitanju, ja sam se sablaznio kad sam vidio pornografski časopis. A nisam ja stigla da uporedio. Nećete valjda mene da uporedio. Čekajte, bila je golotinja. Ne, ja sam, čekajte, Miroljub, ali vi niste čuli, ja sam postavila Evi pitanje koliko je kao glumici. Pa nije svaka golotinja pornografija. Ne, nisam ja to rekao, ja sam mu rekao da u to vreme već bila pornografija. A golotinje... Ali čekajte, to je bilo na nivou bukvalno pornografije i umetnosti na nivou da se glumica skine na filmu. A mi pitamo šta je danas, pošto vraćamo nekad i sad. Danas, glumice, to uopšte ne moramo da pominjemo, glumice sad u ovom opusu. Danas svaka druga devojka, evo sad ako okrenemo ove poslednje strane, ove starlete, ove danas... Ako čitate Glas Gusala koji objavlja Škola Gusala Sandić, tamo imate u narodnim nošnjama. Gole šetaj ulicom, da je to najnormalnije na svetu. I gde je tu sada ta moralne vrednosti? Katarina, dođite na komove, Tantun Mugra. Ja ne sumnjam da se kriju moralne vrednosti, da neko ih održava. Ne, ne, kriju da postoje, ali da nisu baš... Šta nas konkretno pitaš? Da li je to okej ili nije okej? Tako je, šta se danas promenilo? Da je danas najnormalnija stvar, da mi imamo natpise... Ja ne znam da izgovorim. Imate u Americi 350.000 Amiša koji, 350.000 Amiša imate u Americi, koji žene nose dugačke sutnje, decu vaspitavaju kod kuće, čak ni struju ne koriste, otišli su taj fanatizam. Znači, svaki danas čovek može da bira. Svaki čovek može u Beogradu da proda nekretninu i da ode da živi na selo, a može da živi ovde i da poseću striptiz barove. Znači, ljudi mogu da biraju kod celu istoriju. Da li će zbog morala to neko da uradi? Šta? Pa kako neće, pa zašto ne? Da, kaže, ovo živi nemoralno društvo, danas u medijima je golotinja na sve strane. Ali ko kaže da je nemoralno društvo? E, pa to mi recite, je li nemoralno? Pa neki Miroslav Petrović kaže. Nikad na planeti nije živelo 8 milijardi ljudi, žive duše. Znači, taj život se morao promeniti. I mi smo, pa kako 8 milijardi ljudi ćete vi obuzdati i nametnuti Mojsijeve zakone? Vi kad uvedete Mojsijev zakon, svi stoje mirno. Pogledajte kad naši gastarbajteri odu na zapad. Evo, ne mogu ste agresivni. Kada otvorimo ovakvu novine, i sada kada vidimo... Šta tu nije lepo, recimo, šta tu nije lepo? Miroljube, čitaj, evo šta ovdje nije lepo, vidite. Ima i odevenih, ima i u bikiniju, i šta nije lepo. Sad ću prilistati, pa ću da vam pokazati.
jedan čovek koji je na službenom putu zato što je radio lečenje takvih ljudi. Sad je on na službenom putu u Sremskoj Mitrovici. Ali sad se pojavi jedan novi. Zove se doktor Lepo... Evo, ovo su zvezde našeg doba. Dakle, pričamo... Ja ne kažem da li vi znate o njima nešto, ali ovo su neke, dakle, duple strane... Znate li, Katarina, da postoji centar za preobražaj? Stvarno? Postoji jedan stručnjak, zove se doktor Lepomir Bakić, koji ove mlade dame može da konvertuje da budu, znači, na fabrička podešavanja. Evo, normalno je god da okrenu novine gde su zabava. Znači, kod Lepomira Bakića se jave. Pa nemojte sad Lepomira Bakića postaviti kao vrhovnog sudiju ovoga sveta. Ne, ne, on može da ih prati na fabrička podešavanja. Pa neću da slušam u tom čoveku. Pa ova emisija nije o tome da treba preobraziti. Ništa na silu. Pa vi i mene silujete. Pa ne, malo pre ste me uporedili. Moja umetnička dela sa pornografskim. Ja sam rekao da su u to vreme postojali i pornografski snimci. Pa ne, ali pornografija je od uvek postojala. Pa ne, ko je rekao? Pa ja se borim protiv pornografije, a vi mene svrstavate među pornografiju. Mislim, strašno. Znači, erotika je umetnost, a pornografija nije. Pa ne, nije erotika. Umetnost je umetnost i nema veze ni sa erotikom, ni sa pornografijom. Umetnosti postoje svi delovi našeg života. Pa i ti, kada je nekogo, je li tako? Tako je. Dobro. Čekajte, a kaže, ništa, sad ću ja da snimim kada odim kući, da se skinem u kupaće. Pa ali morate prvo fakultetu, sigurno se ne tuširate u bundi, nego se svučete. Ali ugasim kameru, ja ne se tuširam, ugasim kameru. Pa ne, ali ne možemo mešati. Ja vi palite kameru kad se tuširate. Evo i ona pali kameru. Ne, ali umetnost se bavi time kakvi ste vi, kakvi ste posmatrali. Zna da sam kod kuće, da ne mislim da šalja. Pošalje dečku da je kod kuće. Pa meni je teško da učestvujem u ovoj sprdačini, jer to je moje zanimanje. Evo, ja ne znam koliko ste upućeni. Ja vas razumijem, ja sam također fakultetska obrazovna glumica. To ne treba nas da se obaziremo na najde tvrdnje, moramo da ih edukujemo. Zato što su često od davnina se vodilo time šta znači biti glumica, kako je to nemoralan posao, kako je. Međutim, danas glumice postadoše časnije od svih ovih ostalih koje se nazivaju... Čekajte, čekajte. Evo sad, evo imamo ovaj film, na primer, evo sad se malo ozbiljim. I to sam htjela da postavim pitanje. Imamo Boru Stankovića Nečista krv. I sad to su te moralne vrednosti, zaista je Bog u književnosti, zaista je neko koga ja čitam i plačem. E sad, o čemu se tu radi? Čovjek koji je silovao svoju rođenu ćerku, da li su to te moralne vrednosti kojima treba da se danas vratimo? A pritom imamo te glumice koje je tamo neki čovek uslovljavao ili ucenjivao ili već kako i koje stiču slavu na tim nekim isto kao moralnim stvarima, a trpele su ili su čutale dok nisu do te slave došle. E sad se tu postavlja pitanje. Čekajte, privatno trpele pa dobro, svi znamo što se sad dešava. Pa ne, draga, otkud znamo? Otkud vi to znate? Pa znamo, pratim. Pa vi to naseli ste na rekla kazala da neko je dao... Ne, ja čak je bio štrajk dok smo snimali, jer uopšte ljudi koji rade na filmu nisu bili vični tome. Čekajte, o kom filmu sad pričamo? Pa govorim o mom filmu. Kada se Nečistoj krvi. Pa niko mene nije vodio u krevet da bih igrala ulogu. Ne, nego je u pravom životu bio najveći pisac, pa me sad zanima. Ta moralna vrednost. On je silovao svoju ćerku. Da, da, redovno si se to dešavalo i to je bilo takvo doba. Ne, nije on... I to je bilo takvo doba. On nije silovao svoju ćerku, nego je u romanu glavni junak siluje svoju ćerku i ne znam zašto ste vi to povezali. Pa ne povezujem, nego znam. Pa otkud možete znati, draga? Pa napišite onda... Pa eto, kao što ne možemo znati da li je Mika zaista radio ono što je radio. Ja sam recimo... Pa valjda će neki sud to da dokaže. Ali eto, to je uvek Evropski sud, ali to je uvek mačka s dve oštrice. I to ćemo isto dokazati. Pa ne možete pišće živog da mešate sa životom junaka. Pa da, ali eto, njime to me je zanimalo. Jedne popularne serije, premijen u svom kraju, zato što su ljudi mislili da je on taj lik iz serije. Onda je čovek dobio batine, ovdje je rekao... Ne, nisam uopšte mišljamo. Dakle, povezano, jel jeste, mi razumete? Dakle, hajde da podelimo šta je
šta je gluma u ovom trenutku, šta je stvaran život. Ali ovo što vam ja pričam je stvaran život. Ja sam se bavila jer mnogo volim tog čoveka kao pisca. I onda su me zanimali detalji iz njegovog privatnog života. Znači, i bila sam u Vranju i toj kući kad se zidala, i pozorište kad se zidalo, i neki ljudi koji su tamo rođeni su mi pričali. I poverovali ste u sve to što su vam pričali. Pa ne verujem ni ovo da je silovo mi. Jel postoji neki okuzme i javni dokazi za to? Uopšte vas ne zanima šta ja pričam o sebi, a vama je, pa tu govorimo Katarina i ja o tome da ne možete pomešati stvarni život i život na filmu. Nije moj život taj koji ja igram na filmu. I neverovatno da onih 20 živih stanovnika Toplog Dola gde sam snimala, oni me nisu uopšte pobrkali sa mojim ulogama. Oni su bili srećni da su me sreli živu i donosili su mi krompir, sir, prazilu. Sada moram samo ovde zaustaviti, da bi imali zaključak, pošto smo potpuno skrenuli sada sa teme, od teme koja je bila ideja, kako je to nekad bilo, nekad, kako je sad. Uvijek je tema prava. Pa međuljudski odnosi se ne menjaju. Ali hajde sada da vidimo. I moralni se ne menjaju. Moralni odnosi se ne menjaju. Ne. Uvijek je bilo isto. Samo je pitanje šta ćeš da odabereš. Miroljube, šta je moral? Šta ćeš da odabereš? Ako postoji tvorac, onda je moral ono što tvorac definiše. A ako ne postoji tvorac, onda je moral ono što mi izglasamo. Što mi definiš? I ono to imate danas u demokratiji, znači može svako da izađe da glasa na namještenim izborima. U Americi imate da stiskate dugmiće, ovde se kao broje neki listići i ukida se moral. I Bog na taj način, ja kao neko ko se bavi naukom i koji mogu da dokazujem da postoji tvorac, znači tvorac je dopustio ljudima da krenu u smeru u kojoj su krenu, oni udaraju glavom u zid i u jednom trenutku tvorac će na jedan poseban način da se umeša. E sada, ja ću da pročitam zvaničnu definiciju morala, da bismo samo mogli da izvučemo poentu u kakvom vremenu danas živimo, koliko god je to moguće u ovom kratkom vremenu. A ko je napisao zvaničnu? Ko je zapisao tu zvaničnu? Da, i to me zanima. Wikipedia. Wikipedia je najobjektivniji izvor informacije. Ja čitam tu. Moral, manir, karakter, pravilno ponašanje, kriterijum po koji se primenjuje na postupke. Definiše se kao oblik društvene svesti, sistem običaja, navika, normi. Moral je relativan jer nije isti u svim društvenim grupama, istorijskim periodima. Centralne vrednosti morala su dobro, ispravno i pravedno. Znači šablon. Dakle, to je šablon. To je artistički, da li mi živimo u ovom šablonu danas? Pa tako, ovo je artistički definicija morala koja ima veze sa ozbiljnim moralom. Znači, šta ljudi se dogovore, šta se izglasa. I vi kad pogledate ta društva koja prihvataju tu definiciju morala, to su društva koja propadaju. To je zapad, gde je uništena porodica, gde je natalitet u minusu i oni usisavaju iz istočnog sveta i zemalja trećeg sveta, usisavaju ljude dok potpuno ne iscrpe te izvore. Dobro, evo moram najkonkretnije da vas pitam. Ako kažu da su reality, koji su era reality, da je dovela Golotinju na Dobar dan, na TV-u, da su devojke počele da se ponašaju kao sponzoruše, kao starlete, mlade devojke koje nemaju veze sa javnim poslom. A šta je bilo 90-ih? Evo samo, ne to traje, ne kažem ja to danas, dakle to traje dve decenije unazad da se promenilo te vrednosti. I onda kažu, kad god pitate nekoga, uradimo sad anketu na ulici, oni kažu ne, to je katastrofa, ne daj Bože, to je sramota, vidite vi kakve su naše vrednosti danas. A to su emisije i to je nešto što je najgledanije i što ljude najviše interesuje. To mene buni sada. Pa zato što smo, mislim... Pa to je licemerije. Nisu reality stvorili nemoral. Nego je reality posledica nemoralnog života. A vi ako hoćete... I bavljanje tuđeg života. Pa naravno, neće... Ja sam pobornik realitija i ja mislim da je reality isto jedna forma ovog vremena i da se tu pojavljuju moji sugrađani, pa šta sad ja, nisam draga i moj moral zbog toga nije okrnjen, nimalo. Nego me zanima samo iskustvo. A tupavi intelektualci su tvrdili kako ću ja da nestanem zato što sam učestvovala u realitiju. Pa realiti je isto kao što mnogi ljudi svoj posao ne rade dobro i u realitu ima izvođača koji nisu dobri. A hoćete sad da uhapsite pekara koji pravi loš hleb. Ne, ići ćete kod drugog pekara i kupit ćete. Svako ima pravo da pravi kako ono. A menja li to naše društvo u današnjem vremenu? Ne menja. Mi propadamo zato što imamo loše zakone, zato što imamo zakone u skladu sa ovim moralom. Eto, ja se slažem sa vama. Kad bi se uveo Mojsijev zakon, odmah bi
bi se naprio red, kome se ne sviđa, on bi se preselio u Evropu, a Srbija bi bila jedna mala zemlja gde bi bio red, u kojoj bi dolazili ti retki pametni pojedinci. Nažalost, i to je ono se, o čemu mi pričamo. Mnogi se preseljavaju u neki drugi svijet. Pa neka ne idu. Ja bih volela da mi pošaljamo poruku da smo i mi dobar svijet i da i ovdje možete biti slobodni, a ne da vam otkidaju glavu. Da li moral degradira naše društvo? Da li? Današnji moral, shvatanje današnjeg morala, morala u današnje vreme, degradira naše društvo. Da. Ne može da... Apsolutno da, jer prihvatamo evropski moral. Ne može da degradira ako imamo ispravne zakone, kao što ste vi rekli. Zakonom se reguliše moral. Svake sredine. Imamo. Ja sam znala da je na kraju svake priče vlast kriva. Ne, ja sam rekla da. Vlast se trudi. Hvala vam. Muškarci će reći da su žene krive. Vlast je uvek kriva. Koja god bila. Ko će da bude? Poštovani gledalci, hvala vam. Hvala vam na druženju i ovoga jutra. Vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Poštovani gosti, hvala vam najlepše. Otvorili smo, sigurno sam, mnoge teme. To jest, otvorili smo temu koju će mnogi danas razgovarati sa svojim prijateljima, sa svojim porodicom. Možda će dolaziti do toga da se podsete šta je za koga morala, ali da one tri osnovne stavke budu, da to bude pravedno, ispravno i tačno. Hvala vam najlepše. Da čitamo Wikipedia. I da čitamo Wikipedia. I ne, nas. Gledajte Katarinu i Marića. I napišite peticiju da se Marić što pre vrati. Ja pozdravljam Kesića. Znači, Mariću vrati se što pre. Propada svet, propada svet. Mariću, dođi ovde, nedostaješ nam. Marić je kriv. Marić je kriv za sve, to je najjednostavnije. Jovane, preuzmi. Hvala još jedan put. Vidimo se sutra.